Predsjednica opštine Trstenik Milena Turk sa saradnicima obišla je radove koji su počeli na rekonstrukciju ulice Cara Dušana u našem gradu. Radovi se finansiraju sredstvima Ministarstva privrede, a cilj je da se njihovim završetkom ulepša grad na dogradi i razvije infrastruktura, čuvajući prirodna bogatstva. Upravo su započeli radovi na uklanjanju stare kocke u ulici Cara Dušana u okviru šetačke zone i kako smo čuli od izvođača planirana je dinamika da recimo do ponedeljka uklone svu kocku ukoliko vremenski uslovi dozvole i da ubrzo nakon toga krenu sa postavljanjem nove kocke na trotoarima. Naša je želja naravno da šetačima i onima koji uživaju zdravim zdravim stilovima života omogućimo što lepše i prijatnije uslove. Dakle za sve naše sugrađane, za majke koje ovde prolaze sa kolicima, sa bebama, za osobe sa invaliditetom, da ovo bude jedan uređen deo i da bude prijetan za šetnju. Ja sam naložila izmenu projekta kako bi se ukinula sva parking mesta i kako bi ovaj postojeći trotoar zadržao svu širinu, tako da ćemo sad raditi prvo šetačku stazu, a nakon toga pristupiti i rekonstrukciji kolovo. Želimo prosto da tom utvrđenom dinamikom što manje smetamo izvođenjem radova odvijenju saobraćaja, dakle da to bude uigrano, da što manje smetnji ima i prosto ljudima koji ovde stanuju i svima koji koriste ovaj veoma prometni deo grada. Još bih napomenula da ove radove finansira Ministarstvo privrede, da smo u okviru ovog projekta dobili tri veoma značajne deonice, osam cara Dušana, Ruišnik i Tobolac i da je ukupna vrednost radova 65 miliona dinara. Dakle, veoma smo ponosni jer smo tako velika sredstva privukli u našu opštinu jer će nakon rekonstrukcije ovo zaista biti jedan lep centar grada koji će se u pravom smislu nadovezati na rekonstruisanu deonicu koju smo radili tokom 2020. godine i deo po deo sređujemo, prosto kako bismo ulepšali ovaj naš trstenik koji je jedini kog imamo i svi ga mnogo volimo. I meni je drago da smo stali na put svim onim zlonamernim pričama o nekakvoj seči drvoreda, dakle čitav drvored ostaje i želim da prosto poručim da ćemo zajednički truditi da naš grad ulepšamo, ozelenimo, da imamo što više šetačkih uređenih zona i da jednu po jednu deonicu u saradnji naravno sa građanima i na osnovu i njihovog mišljenja koje uvažavamo da prosto doprinosimo lepšem izgledu našeg grada. Meštani ulici Cara Dušana veoma su zadovoljni što će posle mnogo godina ponovo dobiti lepo uređenu ulicu. Lepo je sve posle toliko godina da se sredi i ova ulica, jer kažem ove kocke su stvarno i propale i sve, i ovo je jedna od predivnih najlepših ulica, mislim u Trsteniku ulica Kestenova i kažem posle ponovo ponavljam posle toliko godina da se nešto uzelo da se, od, da se odradi zahvalio bi se lokalnoj samoupravi na čelu sa Milenom Turkom direkciji Komstanu znači i svim strukturama u opštini koji su rešili na ovaj korak da odrade ovu predivnu ulicu da bi ona izgledala još lepše. Stručni nadzor nad radovima koji se izvode u ulici Cara Dušana vrši javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemlješta Trstenik.